Dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo praviti jufke za pitu. U posudu dodati 500 g brašna. Pola kašičice soli. Četiri kašike ulja. Dvesta 80 ml mlake vode. Mesiti dok ne dobijemo glatko testo. Činiju na uljiti i vratiti testo nazad. Pustiti da testo odstoji 30 minuta. Testo na stolu razvlačiti što je više moguće. I naša jufka je spremna za filovanje. Ukoliko vam se svidio ovaj recept, zapratite moj kanal za još novih videa.